Srbije, da bi te uvažavali kao čoveka, moraš da postaneš stoka. I što si veća i gora stoka, to si bolji i cenjeniji čovek. A kad postaneš najgora i najveća stoka, kao recimo ovan, vepar, vo ili još bolje bik, onda si car, šerif, vođa, lider. Tada za tebe više ne važe nikakvi zakoni, ni svetovni, ni duhovni, jer za narod ti si Mesija, a za crkvu novi svetitelj. Sve ti je dozvoljeno. I sa svojim čoporom, stadom, u svom oboru možeš da radiš šta ti je volja. Ti si gospodar života i smrti. I niko ti ništa ne može, niti sme. Taj sistem vladavine karakterističan je za ceo Balkan, a naročito za Srbiju, i mogo bi da se nazove kolokvijalno anarhija odozgo, od vrha prema dnu. I što je vrh silni i temeljni, to je dno bliže i izvesnije. Na kraju, izvinjavam se ovnoj, volovima i ostaloj pravoj stoki što sam upotrebio te termine kao metaforu. Pre nego što se naljute, molim da uzmu kao olakšavajuću okolnu činjenicu da njih daleko više poštujem i cenim nego ovu stoku, bezrepu o kojoj je u tekstu reč, s poštovanjem čovek koji nikada neće da postane stoka bez obzira na posledice i uprkos njima.